Ćao svima, danas ćemo snimati jednu mapu koju ću ja biti čudovište Blaze, moje omiljeno. Supercraft Bros. Šta je ovo? Možda gađaš lukom, kad pogodiš nekog lukom, on se zapali. I ovim isto kad ga pogodiš zapali. Šta je ovo? Pogodio te isto Blaze. Blaze me pogodio, drugi Blaze. Čekaj mi... Da ima pojma da igra, zato... Vidi kakav sam ja, Blaze. Čekaj, da izađem iz ovoga. Ej, ko je ovo? Drugi Blaze. Ne mogu da verujem, ja se stvorim kod Blaze-a i on me uvek... Gledaj sad. Kako da nastignem? Sad ću da ti pokažem. Ovako, držiš samo desni klik i pogodiš ga, vidiš. I evo, zapalio si ga. Sad mu priđeš. Evo ovako. I imaš dupli skok, to sam ti već rekao. Da. Samo da ga nađem. Gdje je onaj Blaze? Evo ga Blaze. Šta radi to? To je, imaš štrinu, ovo što držim u ruci i kad udariš nekog i opet se zapali. Samo što je to duže traje nego strela. Aha, dobro, sad mogu ja da nastavim. Može. Hvala ti. Sada se vraćamo. Čekaj, Mihajlo je poginuo. Gdje ste vi ljudi? Bre. A se je onaj crkao nije. Ju, kako mapa, kako moćno, jel da? Da. Ajde, dupli skok, ja da malo iskoristim. Bum. Ne mogu da verujem. Kako sam lošo na kompu, Imaš joystick? Nemaš. Izgubio sam sve živote, igrat ćemo ponovo. Ovo free mode, ne. Sad ću igrati sa kosturom, neću s kostura, free mode. Free challenge. Trebamo prvo, samo sekund, izvinjamo se. Sad ću ja malo da igram. Hub, tako. I ja ću da snimim još jednu partiju Supercraft Bros i to je to. A nas ima sad, čekaj da ovi... Krećemo za nekoliko sekundi, evo krećemo za 1 sekundu. Da vidimo. I imamo ovaj onfazovni napitak otrovnost. Joj, vidi TNT, pa... To možemo da... No! Šta je ovo bilo? Lag, to se često dešava. Lag. Da vidimo sada. Možemo da ispuštamo TNT na nekog. Evo ovdje ćemo da mu... Ne, sam sebe sam zapalio. Da li je realno? Ne znam da igram sa Creeperom. Iskreno, zato što nikad nisam... On najviše voli zombija, pravo da vam kažem. Da. I zato što se zombijom uvek pobeđam, meni se nikad nije desilo da pobeđam. Šalim se, desilo mi se puno puta da pobedim. Evo i ovaj Creeper. Lag, mrzim. Desilo mi se puno puta da pobedim. Vidiš kako je dobar ovaj? Ko? Taj. I ladno da mogu da koristim TNT. Hoću end! Beži zombi! Hoću end! Odakle ovi zombi sad ovdje? Ja, da, to je ta mapa. Samo da ubijem zombi. Ne. Nemam pojma da Još igram. malo pa ćemo završiti epizodu. Evo ja još samo jednom da umrem i to je to. I završili smo. Hoću napred? Može. Evo samo ja... Čekajte, mi je dupli skok. Evo ga. Koji si umro. I... Mnogo mi lako je zato što snimamo, a ovo je prvi put da snimam na server, to jest nije prvi put, nego drugi put, ali ova je igra onako malo... Malo nismo se uštosili, smo malo preigrali uopšte. Da? Da, pa smo odmah krenuli da igramo, nismo ni trenirali ni ništa radili. Da.